Bok ljudi, ja sam Anita iz Ljubavi na selu, a ovo je mojih 5 top trenutaka iz 16. sezone. U 16. sezoni smo imali, pa rekao bi čak možda i presedan, gdje sam dozvolila Radoslavu da na jednom izbacivanju ipak ne izbaci nikoga, s obzirom da se jako zamjerio svojim damama sa svojim ponašanjem, sa izbacivanjem iz kuće. I onda odlučio da će im se iskupiti, povesti ih na seosku feštu i dozvolila sam da nikoga ne izbaci na ceremoniji izbacivanja. Kod našeg Slovenca Jožefa sam se ipak na kraju vratila sa damama i bilo mi je jako drago vidjeti sreću na njegovom licu kad je shvatio da ipak ide dalje. Super mi je bila scena kad sam došla posjetiti Stjepanove djevojke na Pagu, na moru. I onda sam imala tu privilegiju da sam dobila pravi jedan krasni rozi barbi manikir od moje bahrice. Jako sam bila zadovoljna kad sam vidjela sreću na licu našeg Brankica, kad je shvatio da je zlatna djevojka njegova Smilja. To je bilo presuper. Nema ništa ljepše nego kad se na finalu sezone jedan par pojavi kao zaljubljeni par, a to su u 16. sezoni bili naši Gabica i Miro i ja im želim svu sreću od srca.